U oči sednice Socijalno-ekonomskog saveta, premijer Vučić najavio je da je vlada saglasna da minimalac u Srbiji u buduće bude 130 dinara po satu. Razgovarali smo sa svim velikim igračima, svim velikim stranim investitorima koji drže veliki broj zaposlenih na minimalnim zaradama da se 121 skoče na 130%, što je 8% što znači da onaj ko ima 20.154 dinara imaće za 1590, 1586 dinara veću platu, što je kad izračunate puta 12 meseci kao da je dobio 13. platu. Ministar za rad Aleksandar Vulin kaže da je između vlade, poslodavaca i sindikata ovaj put postignuta visoka saglasnost. Naglašava da svi razumeju ekonomski moment, to jest realna opterećenja privrede, ali i potrebe radnika. Polazeći od toga da smo kao ekonomija napredovali, polazeći od toga da se i zaposlenost povećala, smatrali smo da sada ima prostora za povećanje minimalne cene rada. Kao što smo obrazlagali prošle godine da nije bilo prostora, tako sada čim se ukazala prilika, mi smo povećali minimalnu cenu rada. Politika ove vlade je da delimo onoliko koliko smo zaradili. Politika ove vlade je da svaki napredak u našoj ekonomiji, svaki napredak u našim financijama odmah osete građane Republike Srbije. Predstavnici sindikata smatriju da je ovoga puta dogovor oko minimalca zapravo zbir ustupaka svih učesnika u socijalnom dialogu. Iz udruženja poslodavaca pozdravljaju što se vlada ozbiljno bavi privrednim problemima i veruju da taj ustupak neće biti štetan po privredu.